Gde je Petar? Petre! Petar? Zec Petar? Počinjem da brinem. Da li sam vam nedostajao? Odi desetecu! Čeka nas posao! Sutra mi je kardio dan, pa trčim do tamo. Možeš da koristiš i prednje noge. Dobro. Zabavit ćemo se. O ne. Znate li šta se dešava kad jedete mnogo šećera? To. Imate li prijatelje kod kuće? Može li im se verovat? Nekima ne bih dao da mi čuvaju kuću. Ovo je ludo.